I pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako skinuti Skype. Idete na Google, kucate tu Skype, download, idete na prvi link. Ovaj link će biti u deskripciji. Kliknete ovdje Get Skype for Windows Desktop. Kada ste kliknuli tu, sada samo skida. Evo, tu se skinulo. Otvorite ga. I kliknete da. Kada ste otvorili to, kliknite, pojavit će vam se prozorče i tu kliknete da. Onda idete slažem se dalje. Ovo i ne morate da ušteglirajte, to su da vam postave na pretraživač, ali ja neću to. Idete na start i tu će se to instalirati i to bi bilo, kad se instalira, samo se prijaviti i pričati. To je bilo to za ovaj tutorial kako skinuti Skype. Ako vam se sviđa ovaj tutorial, lajkujte, šerujte, subscribeujte i čujemo se u sljedećem tutorialu. Ćao!